kao i svake godine, pred novogodišnje praznike naše pozorište se uključi tako što uradimo novogodišnju predstavu za naše mališane i ove godine smo uradili i imamo jako lepu saradnju sa drugim institucijama, predstavu smo igrali za javne ustanove, za preduzeća, za naše građane, a uspostavili smo jednu jako lepu saradnju sa ekumenskom humanitarnom organizacijom i ovaj, danas smo u Somboru, igramo za decu migranata, tako da eto, to je jedna zanimljiva saradnja. Tako da mi nastavljamo i dalje i svima želimo sve najlepše za novu godinu i više maštanja i pozorišne čarolije. Kako su deca migranti razumeli predstavu s obzirom da ne razumeju jezik? Pa nisu razumeli ništa, ali su gledali, zanimljivo su gledali nas u kostimima i to je bilo dosta muzike, tako da im je, prevodili su im profesori i to je to koji su sedjeli s njima, dosta je bilo od njih koji rade s njima, tako da su a vrlo je jednostavna predstava, tako da su mogli pratiti.